Celo ogledalo može da se otvori. Da li će moći ovo ovako? Ovde stoje... prepuno je. Jedno jutro kad se budem probudila, kad mi to bude palo na glavu... Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video, ja sam Anđela. A mi upravo krećemo sa sređivanjem moje sobe. Toliko me nešto mrzi, nisam svesna, ali jedva čekam da sredim, da bude lepše. Prosto me sramota da vam pokažem koji je ovde haos. To je zato što su mi fioke prepune. Ali sad ću sve ovo da rasklonim i da sredim. Ja vidite ovde kako se gluposti ima. Mislila sam da ovo... da ovo nekako iskoristim. To je ono što sija što ima isti kod tata u sobi. Da zalepim negde. Ali prosto ne znam gde. Možda ovako kad bi, ali nemam dovoljno kabel do dole tamo da uključim utičnicu. Ljudi, ne znam šta da radim s ovim nađenim svećama. Pogledajte, skoro sve su prazne. Skoro. Evo je ovo još jedna ovde. A bukvalno, ono. Da ih bacim ili da čuvam, će se ne ljuti ako bacim, užasne su. Ljudi moji, koji je bio haos ovde u sobi, znači ni na šta ne ličim. Crkla sam, ali sad ću da uzmem da kačem ramove. I neću da uzimam šrafove, to je stekstere šrafove, kako god, da zakucam u zid, nego ću sa ovim. Znate one bockalice za tablu, jer sam s time kačela i ovo, iako to neće padne, stajalo tako baš dugo. Sećate se i nije palo. Ovo je jedno palo jer sam zakačela i sve mi izbao kaktus. Neću da vam pričam, to je bilo pre neki dan. I taj kaktus je, ja mislim, umro, to je nađen kaktus. Nađa, kad bude došla, vide, ubiće me kad bude videla. Pola zemlje nema, ali ja sam ga stavila tako, on se ne vidi, lepo izgleda, ja sam ga zalila. Sad, da li je živ ili ne, nemam pojma. Probat ćemo s ovim da zakačemo slike. Htjela da ovde zakačim ovu gde smo obe. Sad se popnem na sto, bukvalno. Ali, čekajte. Joj. A? Ja sad ne vidim kako to izgleda, ne vidim ni gde je sredina. Majko moja. Ovde negde, a? Kad bi me vidio moj tako, rekao bi, on to sve sa laserom kače. A ne, ovdje za braće video. Gdje mi ispalo sad? Moram nađem to posao obavezno zbog kučića. E, kad god nešto radim i snimam se, toliko sam smotana da to nije normalno. Odokaćemo. Evo. Znači, nije potrebno da kucam, to samo uguram jer je to onaj zid. I gips, nebitno. Da li će moći ovo ovako? I da li je ovo na sredini? A? Jesi na sredini zida, ali nego se zbog zavese ne vidi. Čekaj da vidimo. Pa nije baš na sredini. Nije baš na sredini. Znao da ga pomerim malo u stranu, mora. Problem je što ja ne vidim ovako iz daleka. Ali gledajte. Ovde negde. Evo. Samo da mi ovo ne padne, majko moj. A? Može? Sviđa mi se. E sad, ne znam šta da radim sa ovim, da li da stavim tu na isti zid, mislila sam kao
nešto svuda. Kako li će to da bude? Ovde, ovde i malo više. To ću da vidim. Za ove roze, a imam i ove bele, to sam mislila ovamo na drugi zid. Uf. Zamislite sad ovo. Ja ću ove roze da stavim iznad glave. I zakačit ću se ono. Jedno jutro kad se budem probudila, kad mi to bude palo na glavu, razbit će mi glavu. Šta da radim? A ovdje nikad nije palo, ovo teško stoji na to. Jo, ljudi, znači ovdje neće da uđe kako treba. Ju, da padne. Treba mi. Oj, kučić. Neće da stoji. Jo, kad ovo nekom bude palo na glavu, ljudi, tačno ispod jastuka. Iznad jastuka. A? A ovo će bude ko? Ko? Užas. Lupan, glupost. Želela sam da uzem čekić dobro da zakucam ovo jer nema šanse za malo da probušem ovu flašicu. Ljudi moji, mislim da bi trebalo odmah da krenemo da vam pokažem sobu kako sam je sredila. Nema nekih specijalnih promjena, ali u suštini bolje da gledate sobu nego mene, vidite na šta ličim. U svakom slučaju, ne znam. Ne znam da mi se sviđa jer mi je odvratno. Što više gledam, sve se više navikavam, tako da je to okej. Ali ajde da krenemo u video, znam da to jedva čekajte, lajkujte ovaj video, prijatite se na naš kanal ukoliko još uvijek niste, ja vas volim puno i krećemo. Idemo, ta-da-da-da, evo je baby, zdravo baby! Ti mi se slažeš tu u sobu, malo pre smo ležale dok sam odmarala i onda morim. Ok, bili smo prekinuti, baby. Baby, baby, lepotica moja, beba moja mala. Idemo redom. Ovdje su vrata. Ovdje mi stoji zakačen onaj stalak za kameru. Ovu kartu sam prebacila s ove strane. Tu da mi bude u ćošku, tj. Iza vrata. Tu je bilo baš ok mjesto. Ovdje mi je čiviluk i naravno uvijek je prepun. I ja uvijek stavljam ju čiviluk tamo u hodniku. I u armaru imam jakne, ali šta ću zimi. Stalno menjam jakne, imam mnogo. I onda mi to tako stoji. Ovo mi je torba. Ovdje mi stoje ove obične torbe manje koje nosim svaki dan. Ovo mi je šešir. Znala sam, bolje da nisam ništa dirala, odmah sam oborela. Gore imam neke kutije, tu mi nešto stoji. Neke slike i neke table koje smo pre nađali. Ja u starim sobama imala pa sam stavila gore. Ovdje je moj ormar. Mogu da vam pokažem. Ajde, pošto... Evo ga. A kažem da će pad, pošto je i on donek kao sređen. Ovdje mi stoje stvari za izlazak ili leto. Ne znam sad da vas interesuje da vam pokazujem nešto, ali kao te košuljice. Ovo baš volim, ovo providno. Ovdje sad imam crno, ovo je prelepo. Tu su mi suknjice, znate da ja samo suknjice nosim. I ovo je neki šorci isto. Pa imam mnogo. Eto. Da vam sad ne pokazam redom. S druge strane imam malo na kratke rukave, dukserice neke, ovo su neke trenjake, helanke, jakne, naravno, posteljina i tako to, pidžame. Ovdje dečji viluk. Imam ovu kao komodu, to jest policu malu, gdje mi stoje ove knjige, to su mi uvijek tu i stavile, to znate, imam neke kape. Ovdje su neki proizvodi koje koristim, evo moj omiljeni parfem, nemam ga i nikako da odem da kupim. Šahtu nađem i Halo igraju. Ove su slike s rođendana, to je ha. Evo ovdje konačno sam okačila naš silver play button koji smo dobili za 100.000 pratilaca. Tako da, ovdje ovako zvanično lijepo stoji. Ljudi, toliko sam umorna da ne znam šta pričam, bukvalno. Ulje za kosu i mlijeko za telo koje koristim svaki dan. Imam ovdje četkice za šminku, ovo sam kupila, ove sprejeve za telo.
mirišljive, to sam vam pokazala pre neki dan, mnogo su lepi pa sam ih tu stavila, ovo moja kruna, to znate, ovo mi je stari telefon, njega koristim, slika sa Nađom. I sad, verite mi, ne želite da vam otvaram ove fioke, ova zadnja se čak i pokvarila i neće da radi, neće da se zatvori. Ali nema veze, ovdje mi stoje kablovi i sve kamere, sve što nam je potrebno za YouTube. Ovdje donji veš, ovdje stoje, prepuno je. To mogu da vam otvorim, nakit, još neka pisma, neke gluposti, slike, na maturi kako sam bila lepa. Eto. Naravno, moja pozivnica za rođendan koju nisam bila iskoristila, to znate, zato ih imam ovoliko puno jer nisam slavila na veliko zbog onoga što se izdešavalo. Da sad ne ponavljam, imali smo jedan smrtni slučaj pa smo morali da otkažemo, ali sam posle slavila samo s društvom. Poštini, meni se mnogo sviđa, bila mi je mnogo lepa pozivnica. Trebalo je da slavim 4. avgusta, ali kasnije sam slavila samo za društvo 28. jula, ja mislim. Ne mogu da se setim. I mnogo mi je lepa ova poruka. 18. rođendan pravim i baš neću bez vas da slavim. Sve sam organizovala sama jer sam ja velika dama, a sponzore su mi tata i mama. Mnogo su lepi, mnogo su kvalitetne pozivnice i ne pitajte koja smo pare dali, a nismo ih iskoristili. To mi nekad dođe najviše žao, upoznala sam, bože, što sam tako rano napravila pozivnice, bolje da sam na nešto drugo potrošila. Ali eto. I prva fioka, tu stoji šminka. Bebi, opet ti? Opet ti? Ti mene slušaš ovdje? Je tako, bebo? Tako, bebo moja. Krevet, stavila sam ovaj beo pokrivač jer kao što znate nisam našla roze. Naravno, 1000 jastuka, imam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 jastuka. Ne, lupam majke mi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ne lupam, imam 6. Ta-na-na-na, kako vam se ovo sad sviđa? Ja ne znam. Nekako mi je mnogo lepše deluje uživo. Na trenutki mi je lijepo, pa mi onda deluje malo pretrpano. Ne znam šta vi kažete. Evo. Ovdje nisam mnogo toga mijenjala, neke sitnice možda samo. A sad ću da priđem da vam pokažem ove fotografije. Ova slika mi je mnogo slatka, to sam ja u Soko Banji na Rengišvilu. Ovo smo Nađa i ja na moru. Znači, tad smo prvi put išli na more. Bile smo velike. Mislim, nismo bile bebe. I evo nas kad kući, mnogo mi je slatka ova slika također. A ova mi je posebno draga, zato što smo to Nađa, Veljko, Marija i ja. Svi znate da smo mnogo bliski, da smo u Srbiji stalno živjeli zajedno. I stalno smo negdje išli, ovo je na Zlatiboru. I sada ću se okrenuti na deo koji je meni mnogo lepši. Nekako najlepši. To je ovaj stočić. Dole sam naravno morala ovako da spakujem kako ću drugačije. Imam toliko stvari da više ne znam šta ću da stavim gde. Ove kutije od telefona i od laptopa to moram da čuvam. Ovdje imam sve i svašta jer stvarno više nema mesta, ne znam gde da stavim. Mora tako da stoji. Lampa, jer znate da ja luster nemam. Pa imam lampu, imam tamo još jednu. Slika još jedna, ovo je također na Zlatiboru. Dvije kad smo bile male. Laptop jer mi je tu potreban. Ova lampa kao kaktus, to sam kupila Nađe, ali ajde, ona nije to odnala pa sam stavila ovdje. Ovaj ananas, mnogo mi se sviđa kako izgleda. Ove su dve svenske koje stalno koristim, što za... Stalno mi su mi potrebni da mi budu pri ruci, tu sam ih stavila. Malo prije sam ih bila prvo tu stavila, ali dobro, mogu joj da stoje. Ovdje su neke bockalice, spajalice, gluposti što su potrebne. Olovke, makaze, zvučnik... Bojice, maska do neke gluposti. Ovdje su također neki papiri koje nisam znala gdje da stavim, pa sam ih tu stavila. Nađeni ključevi od kuće ovdje. Pogledajte na što ovdje ću. Ovo je teško, niste svjesni koliko je teško. Stavila je 1000 priveza. I ovo su čak stari ključevi, pošto smo ga promijenili, ono drži još i stari. I evo gore kad podignem crtež. Nas dve. Ova jedna meni mnogo draga slika, ja sa babom i dedom.
Mnogo ih hvalim. I Nađa i ja, ovo mi je jedna od omiljenih slika. Mnogo smo bile slatke kad smo bile male i ova slika mi je baš posebno draga. Ovdje mi stoji nakit, celo ogledalo može da se otvori. Malo mislim da tu nije poređeno, sve mi fali. Ali dobro, sad ću vam pokažem, nakit mi je u fioci. To su nepoređene i nespakovane minđuše, ima ih milijardu i to je zato što kad god putem najlakše mi to da nosim i onda nisam spakovala u armarić. Ovu stolicu sam prekrijela ovako, lepše mi izgleda. To je za kuce, stalno su u mojoj sobi ili spavaju kod mene ili negdje druge kad dođu oni tu legnu. Baby uglavnom stalno tu leži. I ovo su nam tri korpe, tu imam sve i svašta. Ovdje sad neka glupost, ali evo ova glavna korpa za lakove za nokte. Imam milijardu laka za nokte, tako da imam u svakoj boji. To mi stalno donesete na meetupu, hvala vam puno. Imam isto takvu, ja mislim možda čak i dve kutije u Srbiji. Jednu sam donela ovdje u Francusku, dole nemam pojma šta je, ali neko stane tako. To je to, ljudi moji. Evo još jednom ovako da vidite. Soba mi je sređena, da li je moguće? Baby, daži baby. Kažem čao. Hvala što ste nas gledali, lajkajte ovaj video, volimo vas puno i vidimo se. Ćao. Baby, ja te volim. Ja te volim, baby. Ja te volim. Bebo.